Bu. I bu. Evo me opet. Draga deco. I bu. Haha. Nadam se da ste spremni i dobrodošli u novu magičnu priču Deda Mraz i zla veštica. A sada nadam se da ste se ušuškali sa svojom omiljenom igračkicom i hajmo u novu avanturu. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video i ne zaboravite da lajkujete stranicu i pretplatite se kako biste gledali mnogo novih avantura. Turururu, jao što lijepo pada sneg. Svi irvasi su moji, irvasi su moji. Ne, zla veštica, ne! Moja čarolija je jača nego bilo čija, jej! Ne, jao ne, svi naši irvasi su nestali, jao. Nekada davno, iza 7 brda, iza 7 mora, iza 7 gora, na dalekom severu, zvanom Severni pol, živeo je Deda Mraz. Deda Mraze, Deda Mraze! Deda Mraze! Brzo moraš da nam pomogneš, zla veštica je otela sve irvase i mi ne znamo šta da radimo. Moram brzo da dođem do magičnog portala. Moram da odem i spasim irvase naše. Okej, magični portal je tu, idemo. Jao što je danas lijep dan, moramo da se igramo puno. Ko nam to dolazi? Dragi moji jednorozi, dobro sam vas našao, imamo veliki problem. Šta je, Deda Mraze? Brzo pomozite, zla veštica je otela naše irvase. Ne, idemo, moramo da spasimo irvase. Moja magična kugla mi pokazuje svako odredište Deda Mraza. Deda Mraze, moraš da ideš duboko ispod mora, sedi u magični čamac. Jao, što je ovdje lepo, puno ribica. Hej, zdravo, jel me čuješ? A šta ona to gleda? Jel me čuješ? Zdravo. Jel neko prošao? Hej, ajkulice. Zdravo, Deda Mraze, kako si? Imam veliki problem, možeš li da mi pomogneš? Šta je bilo? Moram da nađem zlu vešticu. Tu je magični portal, vidimo se. Nadam se da će Deda Mraz stići dobro i na vrijeme. Draga deco, ja bih volila da putujem ovim magičnim portalom, a vi? Šta je to? Deda Mraze, spasi nas! Hej, zla veštice, to su moji irvasi i oni su jako dobri i ne možeš im ništa. Ti si moj, Deda Mraze, ti si moj, sad ću i tebe da stavim u kavez. Čekaj. Jej, veštice više nema, ona je usisana od strane magičnog portala. Deda Mraze, spasio si nas! Hvala ti, Deda Mraze, hvala ti! Dragi moji irvasi, voli vas puno vaš Deda Mraz. Jej! Izgleda da imam večeru. Ne, ajkula! Ovo je tako ukusno. Dragi moji vilenjaci, irvasi su spašeni. Jej! Deda Mraze, ti si naš heroj! Jej! Kraj priče. Draga deco, nadam se da ste uživali u ovoj magičnoj priči za laku noć. Ako vam se svidjela ova priča i želite da vidite još novih avantura, ne zaboravite da lajkujete ovaj kanal i pretplatite se kako biste uvek znali kada postavim nove videe. A do tada želim vam laku noć i najlepše snove i voli vas vaš Deda Mraz. Zdravo!